Odbojkaški klub Jedinstvo je poslednji put osvojio Kup Srbije u sezoni 2016-2017. U nedelju 26. februara je savršena prilika da se to ponovi. Staropazovačke odbojkašice gostuju ekipi UBA u velikom finalu Kupa Srbije i pokušaće još jednom da dokažu zašto su najbolji tim u državi. Očekivanja pred ovu veoma važnu utakmicu iznela je Isidora Kockarević, kapiten Jedinstva. Sigurno je da očekujemo jednu prelepu atmosferu, da očekujemo publiku. Mi smo u posljednje vreme igrali i navikli smo se nekako na te uslove. Eto, i pre dva dana smo igrali pred našom publikom, u Portu smo igrali pred njihovom publikom. Navikli smo se na to, znamo ekipu UBA, igrali smo više puta sa njima. Iskusna su ekipa, ali također i mi znamo naše kvalitete, verujemo jedno u drugu i ono što sigurno znamo je da ćemo u nedelju dati sve od sebe. Trener Jedinstva Jovo Caković ističe da ove godine igraju na tri fronta. Utakmice su svaki treći dan, te da su devojke u svakom trenutku spremne da daju sve od sebe. Siguran sam da ćemo da budemo na jednom visokom nivou, naravno da verujemo u svoj tim i očekujem jedno ozbiljno, dobro izdanje, naravno neizvesna utakmica sigurno, jer naša bliska prošlost je pokazala u duelima sa UBA-om da smo mi izlazili kao pobednici u tim mečevima, ali to su bili mečevi u pet setova, jedan smo pobedili 3-0. Verujem u svoj tim, verujem u dobro izdanje, verujem u dobru energiju, u disciplinu pre svega. Finale 57. Kupa Srbije između Jedinstva i UBA odigraće se u hali sportova na UBU 26. februara od 19 sati. Sve ulaznice su rasprodate. Teren dobro poznaju, očekuje se odlična atmosfera, ali i pobeda naših devojaka. Meč možete pratiti u direktnom prenosu na programu RTS 2.